Dobar dan, dragi moji prijatelji. Želim vam srećan praznik, Uskrs, ko slavi, ko ne slavi, prijatan dan u sred nedelje, odnosno u nedelju, da se odmorite i da sutra krenemo u nove pobede. Ja sam rešila da napravim jednu seriju video snimaka o kriminalu u Rumi. S obzirom na materijal koji imamo i koji su ljudi poslali i koji će, nadam se, još poslati posle ovih naših događaja, ne može to sve da stane u jedan video, ali ćemo krenuti nekim hronološkim redom da bi bilo jasno svakome onome ko bude zavirio u ove video snimke. Stoga, počinjemo od onoga odakle smo krenuli, gde smo načeli lokalnu samoupravu Rumi koja svojom bahatošću i samovoljom krši sve zakone ove zemlje. Da, sad se postavlja pitanje da li je to njihova volja, to jest njegova volja, ili je to naredba od gore. Znači, i to ćemo vrlo brzo znati, u stvari već znamo, samo ćemo vrlo brzo to izneti u javnosti. Da bi nešto moglo da se kritikuje, da se ruši, po znacima navoda ruši, da bi moglo da se menja, mora do temelja da se istraži kako je i šta tu ne valja. Sama kritika radi kritike nikad nije donela nikakve rezultate. To smo se uverili unazad puno godina. Znači, sada ići i reći izbori su namešteni, izbori su pokradeni, jo, to je jasno i vrapcima na grani, ali od te rečenice niko nema nikakve koristi, odnosno ništa se neće promeniti, izuzev što će oni dalje nameštati, dalje krati i dalje sve to. Mi roditelji koji vodimo žestoku borbu sa sistemom već nekoliko decenija, tražeći svoju otetu decu, smo rešili da prođemo ta neke putaje politike, da vidimo kakvi su to ljudi i šta se to dešava. Ko to rukovodi ovo zemljom i zašto najosnovnije pitanje, najosnovniji zadatak koji postoji danas u ovom društvu je reći ko je krao našu decu i prodavao, koji dalje izvozi našu decu u inostranstvo. To je nešto što je valjda temelj svih priča ili osnova svih pričanja. Stoga smo svesno ušli da ne kažem u politiku, mi nismo ušli u politiku, mi smo išli na izbore. Išli smo u svim varijantama. Išli smo sami na republičke, išli smo u koaliciji na republičke i sada na lokalne. Znači, prošli smo jedan put da bi se mogla napraviti jedna studija i da vidimo šta to radi sistem, šta to rade čuvari sistema i šta to rade pojedinci koji su sebe proglasili za bogove da mogu da menjaju tuđe živote i da sprovode svoju samovolju. Valjda zato što im otac nije dao drugo znanje, što ga nisu drugčije vaspitali, da se novac i život i sreća može graditi i na neki drugi način i na nekom drugom mestu. Eto, ja toliko godina imam i nisam do sada to radila, ali mora se raditi da bi se narodu na neki način to sve predočilo. Pa ćemo sad ovaj video posvetiti svim nepravilnostima i svim prevarama koje su planirane za lokalne izbore. Znači, ovo nije nešto što se desilo iznenada. Prvo da pozdravim tu nazovi opoziciju koja ne postoji u Srbiji. To je valjda sad jasno i vrapcima na grani. Postoje ljudi, pojedinci koji se bore i misle da mogu nešto da promene. O njima ćemo na kraju. Ali organizacija, odnosno opozicija kao organizacija ne postoji u Srbiji. Ne postoji i nije nikad ni postojala. To je ono što je žalostno. Znači, od pojave više stranačija od 90. godine do danas Srbija nije imala drugu partiju sem one prve koja se zvala Komunistička partija, koja je menjala imena u Socijalistička partija, koja je menjala imena u Radikalna, Napredna itd. Sve drugo što se zove drugačije je izvedeno iz te partije ili takozvane frakcije jedne partije. Lepo je smišljeno da se
Na zahtev opozicije, pazite, na zahtev opozicije, koja nije opozicija, ali lepo zvuči, na zahtev opozicije Skupština Srbije je usvojila da svi izbori u Srbiji lokalni budu u jednom danu, to je 2. juna. Sve bi to bilo dobro da je to u januaru usvojeno, a to je usvojeno sada kada je potrošeno vreme za neke izborne radnje. Oni su uvek spremni, SNS i vladajuća partija ili Komunistička partija Jugoslavije, oni su uvek spremni, oni imaju prostorije, ljude, pare, oni imaju već bazu svoju još 45. formiranu. Ali imaju i vlast, mogu da se šepure i zabranjuju ono što njima smeta i što je njima konkurencija. Stoga je jako lepo zvučalo kad je opozicija to predložila, a oni usvojili. To jest moj brat ili ja predložili, a jedan drugog usvojili. Usvojili su da se 4 nedelje izbornih radnji smanji na 2 nedelje. Ne bi to bilo džabe u zakonu 4 nedelje, ne bi to bilo i više, kaže, najmanje 4, moglo je to da bude i više. U zakon dozvoljava da bude više, ali je rekao ne može manje. Zato što tu imam jako puno posla. Mi smo na prve izbore izašli sami i skupili 10.000 potpisa sami, nije nam dao niko i izašli smo na te izbore. Skupiti potpise 10.000 je jako težak posao. Pričala sam mnogo o tome i verovatno nam to više ne bi dozvolili. Ne bi nam dozvolili da nam poštar donosi, ne bi nam dozvolili da se štampa i overava negde u dole u Babušnici, a da se šalje poštom u Rumi, ako ništa poštari bi bili na godišnjem odmoru. Braća koja to rade, rade studiozno, to rade odelenja, to rade ekipe i to rade ljudi koji za to primaju platu godinu. Znači, ne podcenjujem njihov rad i kažem da je to vrlo težak posao. Odnosno, posao koji traži da imaš obraz kao opanak. Mi smo u Rumi rešili da izađemo kao grupa građana. Zašto grupa građana? Zato što sam mnogo puta rekla, ne ja, ja neću biti na listiću za Rumu. Mene Ruma ne interesuje. Ja imam 70 godina i ne gradim karijeru. Iz toga poručujem ovima što se prepali u opštini, mene napadaju. Pa nemojte mene napadati, ja vam neću ući u skupštinu ni nakon, ni nakon, ni nakon. Znači nikako, ja ostajem slobodan strelac i kao takav ću vas gađati gdje god stignem i kad god mogu. Znači džaba vi mene razvačite koje kakvim lažima toliko ružnim da ne zaslužuju ni odgovor. Znači ni odgovor ne zaslužuju. Koje kakvi mutavci, koje kakve kupljene diplome, koje kakvi likovi obskurni. Znači, nemojte ljudi mene prozivati, ja nisam kandidat ni za šta. Ni za odbornika, ni za predsjednika opštine, ni za šta. Ali ja znam šta vas muči. Vas muči reč koju ja izgovaram i vas muči ona mladost koja se budi iza nas ili oni drugi ljudi koji se bude iza nas. I oni će se buditi, oni će doći, tu nema Boga, to je proces koji je krenuo. Vi ste jako loše prošli na skupljanju potpisa, ali ajmo redom. Znači, obrazovali smo grupu građana. Evo sporazum koji je overen kod notara, sporazum o osnivanju grupe građana. Ovo može da se radi posle raspisivanja izbora. Znači, u 10 sati je izašla Ana na televiziju, Brnabićka, i raspisala izbore. Kad je ona raspisala izbore, mi smo ovo imali spremni, odjurili smo kod notara i to smo overili. Potom smo otišli u Skupštinu opštine Ruma i podneli zahtev za izlazak notara. Jednako kao što smo radili do sad. Ništa drugačije, ništa bolje, ništa gore. Znači, napravili smo jedan obrazac, a dole smo upisivali dane i sate i mesto gde treba da dođe overivač. Da ponovimo, svaki radnik opštine može da bude overivač. On ima pečat i on može da overi, to jest da garantuje da se osoba ta i ta izjašnjava da podržava ovu grupu građana koja treba da izađe na izbore.
Postoji jedan obrazac na četiri formatu koji se popunjava. Ja, Pera, Perić sa stanom tu i tu, sa ličnom kartom tom i tom, tom i tom. Saglasan sam za grupa građana koja se zove Ruma protiv krađe Ana Pejić, izađe na izbore. To mi popunjavamo sve, notar dole popunjava da se osoba svoje ručno izjasnila i potpisala. To je jedan posao koji se radi od kad postoje izbori. Taj zahtev je predat 26.4. pod rednim brojem 1. Pogledajte gde je moj prst. Pod rednim brojem 1. Pre SNS-a i pre svih ostalih partija. Mi smo za taj jadac znali i bili smo spremni. Ovo upecali ste se kao muva na met. Upecali ste se. Znači, mi smo za ovo znali i zato smo se za ovo izborili. Ovo je dokaz. Znači, pošto smo u procesu poništaja izbora, ovo je dokaz. Predali smo zahtev broj 1. To je bio petak. Petak su raspisani izbori. Ovde piše da nam notar dođe u ponedeljak. Prvi dan da dođe notar 29. u ponedeljak. Jel vidite? Prvi dan. Običaj je da se nazove ta stranka ili partija ili grupa građana koja izađe na izbore i da se kaže doći će vam Mira i Ljilja. U ponedeljak u 9 sati budete spremni. Ili će reći, znate šta, ona ne može u 9, može u pola 10, vodi dete kod lekara, pa da znate. Znači, uvek je tako bilo. Javi se ko dolazi i kad dolazi. To je bio petak. Imali su vremena u petak da se pregrupišu i da nam jave. Došla je subota, niko ništa nije javio, subota je neradni dan, subota posle podne skupljaju potpise na prednjaci. Da bi se mogli skupljati potpisi, potrebno je da zaseda opštinska izborna komisija koja treba da odredi kako izgledaju ti obrasci koji su oni verovatno bili spremni, ali ih treba obznaniti, objaviti i verifikovati. Znači, oni puštaju te obrasce koji nisu bili poznati do subote u 1 sat. U 1 sat je zasedala komisija, u 3 sata je već Srpska napredna stranka skupljala u svojim prostorijama, već su stigli overivači iz opštine, stigli ljudi, stigli obrasci, sve je stiglo. Pustili su vest u novine da su skupili do 7 sati 2000 potpisa. Od 3 do 7 ja pričala, ne može se skupiti 2000 potpisa taman da ste celu opštinu doveli da vam overa. Znači, nemoguće je tehnički, jer ima puno da se piče. Znači, slagali su podatak, izneli u javnost, ova cela država živi u laži, ja sad iznosim jednu liniju laži. Znači, pustili su vest u novine i na sajtove da je Srpska napredna stranka sa svojim koalicijnim partnerom uspešno skupila 2000 potpisa od 3 do 7. Pitanje glasi, otkud vam overivači kad mi nismo dobili pod broj 1? Otkud vam overivači? Pa kako otkud vam? Pa to je sve vaše. Vi se ponašate kao gazde, svemu, ostalo su robovi, jel tako? Tu ste lažnu vest pustili, objavljeno je da je skupljeno 2000. Sad da ispratim tu vest. Sutradan je ispravljeno da je skupljeno 1200, da bi opštinska izborna komisija objavila da je skupljeno 696. 696 koalicija. SNS, pa valjda su i oni skupili. Kažu da je SNS skupio SPS u Rumi je dobio 120 potpisa. To mi, roditelji nestalih beba, skupimo ovako. Znači, loš rejting, jako loš. 120 je skupio SPS, pa valjda je Pupsi i ostali skupili bar 50 do 100, pošto je to velika koalicija. Tako da je ostalo da su naprednjaci neki 400, 420. Znači, ne mnogo, po prilici im je pao rejting
i narod im nije otrčao da im potpiše. Naši ljudi su obilazili mesto potpisa, videli su da tamo nije neka gužva. Znači, postavljam se pitanje da li je i to bilo ili sam ja ponela ličnu kartu za celu moju kuću. Pokušala sam tu subotu i nedelju da zovem. Ovo detaljno pričam zato što o video objave na društvenim mrežama prate i strani posmatrači i domaći posmatrači. Ovo je dokumenat za istoriju. Znači, molim vas samo da se strpite. Ovo je jako važno. Ovo su dokazi o lažiranju izbora lokalnih u Srbiji. Ovo nije samo u Rumi, ovo je verovatno model za celu Srbiju, pa će se sigurno ostali gradovi naći na ovom. U subotu i nedelju sam pokušala da dobijem nekog iz izborne komisije i da kažem ljudi, pa mi nemamo odgovor nijedan na pitanje gde su overivači. Niko kao, mi ne postojimo, znači postoje samo oni i oni skupljaju potpise. Ostali ne postoje. Zvala sam redom i privatne brojeve i ove objavljene brojeve, znači nigde nikog. Oni rade subotom samo za Srpsku naprednu stranku. Za nijednog drugog stanovnika grada Rume. Ne rade. U nedelju negde popodne sam uspela da se SMS porukama dopišem sa predsednicom Nadom Harš, komisije izbora. Ona je rekla da to njoj ne tiče i da ona nema s tim ništa. Te SMS poruke imamo u telefonu. To nije tačno. Izborna komisija je zadužena za sve poslove i radnje koji se dešavaju u vreme raspisanih izbora. Znači, ona je trebala da evidentira dva puta moj dolazak u izbornu komisiju i donošenje pritužbi i pisanje njoj lično na njeno ime, ona to uopšte ne ferma. Znači, žena nema pojma šta je njen zadatak. Ja bih je povodom toga zamolila da nađe zakon o lokalnim izborima, zakon o lokalnim izborima, a ne zakon o narodnim poslanicima, kao što ona nama odgovara da se radi po zakonu o narodnim poslanicima, ne znam zašto, kad postoji zakon o lokalnim izborima, koji je veoma detaljno sve rekao. Evo, pogledajte kako to kod nas izgleda. To znači da je svaki član prostudiran, da je to podvučeno što je važno, da smo mi to jako dobro savladali i da vas nećemo ostaviti na miru. Ovo je zakon o lokalnim izborima države Srbije i po njemu ćemo postupati. Ali ćemo tražiti da i vi postupate. Nemajući nikakvu vezu s nikim i znajući šta nam sprema, mi smo znali šta se sprema, jer mi jako dobro znamo gde i s kim živimo, odnosno koja to ekipa vodi ovaj grad. Onda smo ponovo, 29. aprila, to je ponedeljak, ponovo smo podneli zahtev i rekli, nemojte ovo tumačiti kao novi zahtev. Vežite ga, samo moment, ovo je od beležnika, moment od beležnika, sad ćemo naći zahtev od opštine. Ovo je predato ponovo i to ponovo je predato da se poveže sa već predatim zahtevom koji je imao broj 1. Ja ću sada ovde da vam izvadim iz ove koverte koja je spremljena. Znači, vidite kako je to predato u sud sa svim dokazima i sa svim prilozima. Znači, zahtev broj 1, to je ovaj prvi kopiran, a ovaj drugi je prilog broj 3 u ovom dopisu. To nemojte gledati, gledajte ovo gore, to je 29.4. smo predali jedan prigovor i predali smo jedan zahtev koji se vezao za datum broj 1. Evo, pogledajte, on je povezan, kaže ovako, 29.1.1/24. Znači, vezuju ga za onaj od petka. Zašto ga vezuju za onaj od petka? Pa zato što je onaj od petka valda u toku razmatranja. Usput smo predali prigovor, tu je i original, 29.4. Evo ga original,
Usput smo predali prigovor u kome piše zašto niste postupili po zahtevu od petka. Međutim, naravno da to njih savršeno ne zanima. To njih savršeno ne zanima. Čekali smo 9 sati ponedeljak i videli da od svega toga nema ništa. Otišli, snimili one video snimke koje ste videli, predali ovaj prigovor i to je to. To je bio ponedeljak. Utorak, pošto ih ponovo nije bilo, 30. ponovo predajemo prigovor. Ja napominjem da nismo dobili odgovor. Ovde piše za Nadu Harš, predsjednicu opštinske izborne komisije. Ovde je se pobrojano. Opštinska izborna komisija je dužna da na svaki prigovor odgovori po zakonu u roku 48 sati. Znači, mnogo je sati prošlo, oni ne odgovaraju. Njih se to ne tiče. U opštinskoj upravi je šef odeljenja za opšte poslove, opšte i upravne poslove, Mirjana Vujasinović, koju ja poznajem privatno, znam da je završila neku geografiju, koja je rekla, ja nemam pojma, ja ne znam što vi hoćete, pitajte Ljubišića, ja se ništa ovde ne pitam. Lepo rekla žena u kameru, mi smo to i objavili, našli Ljubišića i tako dalje. Međutim, u 30.4., to je utorak, 30.4., Ljubišić meni šalje pismo. Odgovor na ono što smo mi predali juče, u ponedeljak, ali zanemaruje ono od petka. Zašto je izabrao ovo od ponedeljka? Zato što mu je to bilo blizu i što je iza petka, iza nas su svi predali koji već overavaju u Rumi, ali mi ne. Znači, hteo je da kaže u ovom pismu da su overivači već raspoređeni, da ih on više nema, da idu praznici, evo ako imate vremena ukočite ovaj sliku pa čitajte, ovo je jedna velika glupost. On ovde kaže da je praznik, da oni ne rade, didi tu tu, za vas nema overivača. To je rekao lično načelnik lokalne samouprave, Dušan Ljubišić, koji nema veze s izborima, jer u izborima je glavna izborna komisija, načelnik je dužan da prati izbore. Ja znam da se njemu ne sviđa, on je na listiću, jer ako izađe neko komu je konkurencija, pašće mu rejting. Ja znam zašto se on pati, to je taj sukob interesa. Zato on ne da, da bi on mogao da iskoči, jel tako? Znači, on je ovde napisao dopis. Jedan koji nije smeo da napiše. Znači, nema praznika kad su izbori. Ovde piše da opštinska uprava ne radi do 7. Dobro jutro, dobro veče ili dobar dan Vučiću. Raspisuju se izbore u neradne dane, oni odgovaraju da ne rade. Znači, samo za tebe rade, za nikog više ne rade. I onda si ti frajer. Nisi ti nikakav frajer, ti seb napravio. Kad sam ja to sve dobila, naravno da smo predali 29. Ovo je 29. Sada prvi put pokazujem. Ovo su dva notara u Rumi. U Rumi postoje dva notara. Evo ga. Dva notara 29. 29. Overu rade notari i opštinski službenici. Ovo je znači predato u ponedeljak 29. Ovi se nisu udostojili ni da odgovore, ali su rekli usmeno, pa mi do 7. ne radimo. Zašto ste, džabe ste došli? I zaključali i otišli. Znači 29. i 7. to je 8 dana. Znači gospoda su rekla, mi ne radimo, džabe ste došli. Ja pokazujem original. Čitajući zakon i čitajući pravila puteva, došli smo do toga da se sve to mora prijaviti lokalnoj policiji. Piše tamo, pod jedan, obavestiti opštinsku izbornu komisiju, obavestiti policiju, obavestiti republičku izbornu komisiju, obavestiti one crte, strane posmatrače, domaće posmatrače. Postoje pravila šta treba uraditi u takvoj situaciji.
Republičku izbornu komisiju smo obavestili, detaljno smo napisali dopis koji ima jedno 5-6 strana o svim radnjama sa linkovima, onim snimljenim snimcima koje smo mi snimili, znači oni linkovi su otišli, oni se još nisu oglasili, ništa nisu odgovorili, mi očekujemo da odgovore. U policijsku stanicu Ruma smo otišli i protiv Ljubišića, načelnika lokalne samouprave, predali krivičnu prijavu za zloupotrebu službenog položaja. Ovde sam ja detaljno napisala šta se desilo i kako je on zloupotrebio svoj službeni položaj. Policajac koji je ovo radio je konsultovao se sa tužiocem i rekao je meni da ćete mi detaljnu izjavu. Ja sam došla u ime grupe građana. Dala sam izjavu, tužilaštvo u Beogradu i sve institucije u liniji tužilaštva, računajući od gore do dole, će biti obavešteni, a neke već jesu. Nešto mailom, a nešto i poštom. Opštinskoj izbornoj komisiji smo ponovo poslali mail na jedno 4 strane. Taman jednak onaj koji je još u RIK, jednak onaj koji je još u stranim posmatračima, jednak onaj koji je još u novinarima. Gospođa ili gospodin, ne znam ko, kaže opštinska izborna komisija, su poslali mail juče u podne, evo ga, juče u podne, i na mailu kaže ovako. A to je nešto što je objavljeno i na internetu. To smo znali pre nego što je ona, vidite kako je to sve lepo napisano, priloženo, dokazi, svi dokazi. Na internetu je izašlo, na stranici rumskog portala je izašla ova vest. U toj vesti piše sledeće. Usled velikog broja zahteva koji su pristigli na pisarnicu opštinske uprave, opštine Ruma, u vezi sa overom potpisa birača za lokalne izbore, overa potpisa birača će se vršiti samo u periodu od 7. do 10. maja, ovaj ko je ovo pisao, veze nema s mozgom, znači od 7. do 10. pogledajte, od 7. do 10. maja, u periodu u prostorijama opštinske uprave Ruma. Evo vam. Znači, oni sebi obaveštenje o overu popisa bilo je na Ruma.rs na sajtu. Oni sebi daju za pravo da kažu dosta nam je 3 dana. Kakav izbor i kakve izborne radnje. Kad ja kažem 3 dana, onda je to 3 dana. Znači, oni odluče da to bude 3 dana. Ali kako? Tako što ćete vi tog glasača koji podržava, a treba nam 500 potpisa, ne samo nama, svima treba 500, kogo se kandidovao. Znači, vi ćete tih 500 ljudi da primite u svojoj kancelariji ili u svojoj kući, da popunite taj obrazac uz njihovu očitanu ličnu kartu, da ih stavite u kola, da ih odvezete u opštinsku upravu, pošto tu piše u prostorijama opštinske uprave, na šalter kod matičara, na šalter, i oni će tu da se potpišu. I tako 500 puta. Znači, neće Muhamed Bregu, nego treba Breg da ide Muhamedu. Znači, mesto da dođe opštinski overivač u prostorije, gde je to, ali problem je što je opštinski overivač svuda otišao sem kod nas. Otišao je SNS, otišao je u DSS, otišao je u Srbija protiv nasilja, koalicija, Zeleni front i tako dalje. Svi su dobili overivače, samo mi nismo. A mi smo prodali pod broj 1. Znači, to je ono što ja govorim stalno, morate zatvoriti konstrukciju, imati, nema veze, oni ne krade što oni hoće, ali će se dokazi o kompletnim manipulacijama u vezi ovih izbora imati u rukama. Znači, ovo je dokaz broj 1. Međutim, opštinska izborna komisija na moj 3. dopis, znači 2 sam poslala lično na ime Nade Haraš predsednice, a 3. sam poslala na link, odnosno na mail
opštinske izborne komisije, dobila sam odgovor juče u podne u kome stoji da su raspisani izbori, da je po zakonu i tako da to nećemo čitati. Kaže, potpisi su omogućeni, evo ovo što je podvučeno, to ćemo samo pogledati. Kaže, omogućeno da se izvrši overa potpisa birača kako u opštinskoj upravi opštine Ruma, tako i kod nadležnih javnih beležnika sa područja osnovnog suda u Rumi. Znači, omogućeno je od 7. do 10. da se 500 ljudi vodi na šalter, možda će biti doručak, možda će biti gužva, možda neće se stići, možda pa će se onda jel, rugati lepo, a za overivače ste čuli, overivači ne rade, ali to opštinsku komisiju ne zanima. Njih to uopšte ne zanima. U opštinskoj komisiji sede ljudi koji ili ne znaju ili su pošli ili su došli. Ona iz kojim sam ja prvi dan razgovarao ima 90 godina, on ništa ne razume. On ne zna ni šta ja pričam, ni šta meni treba. On ne koliko je potpisao, ne pojma o čemu prije. Onaj drugi što je čito novine, dio glavu, ono je major. Pukovnik. Sve su pukovni policajci i njihova deca. Sve. Znači, to je ta Srbija koja upravlja, to je ti 100 porodice koji vladaju Srbijom. Znači, na ovaj odgovor je stigao u roku 48 sati i dao nama zeleno svetlo da mi nastavimo taj put, odnosno da pošaljemo to na te sudove koji o tome odlučuju, ustavni, upravni i tako dalje. Naravno da smo sve to još juče poslali. Poslali smo gde god smo mogli poslati, šta će od toga biti, to više nije važno. Bar meni, ja sam moj posao završila. Ponavljam, u Rumi me razapinju, izmišljaju koje kakve priče, neki šmrljava deca od šmrljavi ljudi koji nemaju pojma ni šta pišu. Mislim, ispod časti mi je da ulazim u bilo kakva vrati prepisku, ono što oni pišu, ono pas masom ne pojma. Ali kako to funkcioniše? To funkcioniše tako što se od strane gospodina kojeg ja prozivam 3 dana, on smisle napad, pa onda podele u svojim zatvorenim grupama gde su njihovi robovi, ne botovi, nego robovi. I onda oni to treba da šibaju po celom internetu. I to meni u neku ruku i imponuje. Zato što znači da mi savršeno dobro radimo ovo što smo do sad radili. I je naravno da ćemo nastaviti. Naravno da nećemo stati. Naravno da nas nisu uplašili sve što su nas zasmejali. Toliko sam se nasmejala ovaj puta da je to neverovatno. Mislim, ljudi, ničija nije do gore, do zore gora. Ničija. Ničija neće ni vaša. Pa po prirodnim zakonima sve ima svoj kraj. Sve što je počelo mora i da se završi. Doće neko drugo vreme, doće neki drugi ljudi, ali treba živjeti u gradu, treba hodati ulicom, treba biti u penziji, treba ići na pijacu, treba ići na važan među ljude. Ja ću vas samo podsjetiti, kod nas u Rumi bilo je par policajaca koji su tukli narod. Davno je to bilo, kad sam ja bila devojčica. I sad meni nije bilo jasno, kaže, on sad ide u penziju, sprema se da se seli iz Rume. Što da se seli iz Rume pred penziju, pa valjda lepa kuća, valjda treba u svojoj kući da bude u penziji. Kaže, ne, on ne sme ovde da dočeka da skine uniformu. Narod čeka da on ode u penziju da skine uniformu. Jer se uniforma ne sme tući i napadati, a čekaju ga da skine. Rumljani znaju o kome ja pričam. Znači, takav je bio nekada običaj. Pazio si šta radiš. Ako nisi pazio kad dođe kraj, kad siđeš sa trona, kad te može svako šutati i pljuvati na svakom mestu, onda bežio iz sela. Evo ja recimo lično ima par osoba koje kad sretnem na pijaci, ja im tako slatko kažem, ma nemoj, sad kad si se usuko, sad kad nisi ni za šta, nekad si bio strah i treba vidjeti sad još malo počeš pisati ugaće. Znači, mali grad, mala sredina, ljudi pamte, ljudi znaju ko je ko, ne morate vi šmrljavi da dajete nikakve osobine, to se zna ko je ko. Ako ne znate, vi pitajte vaše nesposobne roditelje koji su vas tako nesposobno i vaspitali. Toliko o tome.
A ovo što sam ja danas pričala se odnosi na sve gradove. Znači, ja sam sigurna da će ovi izbori brzo da se ponove. Ovaj problem koji mi imamo u Rumi imaju i drugi, ali ne znam da li su drugi uspeli ovako da povežu sve i da skupe dokaze. To će nam naravno trebati. To će nam sve trebati. Bez dokaza nema rušenja izbora. Ja tražim poništaj izbora u Rumi. Ne pada mi na pamet da 500 ljudi vozim u kolima, da mi se oni sa strane smeju. Pogotovo, kažem ponovo, ja nisam ni kandidat, ali pomažem. Javilo se puno mladi ljudi koji žele da učestvuju. Oni su se uplašili. SNS se u Rumi uplašio. Ja sam sretna zbog toga. Prepali su se, zabranili su potpise da ne bi izgubili fotelju, a toliko su jaki da su se uplašili ljudi koji se prvi put pojavljuju na listiću i prvi put žele da učestvuju na lokalnim izborima u Rumi. Vi ste navikli da sve bude vaše i kaže i nož i pogača, jel? E pa vidi bato, ne može baš tako. Znači, ja pozivam Rumljane, a i ljude iz ostalih gradova Srbije da se ovi izbori naravno bojkotuju. Znam da će neko reći trebali smo to odmah da uradimo. Nismo trebali odmah da uradimo, zato što nam trebaju ovi dokazi. Biće njih još. Vidjet ćete da će biti njih još. Jer oni sami sebe ukopavaju. Kad jednom krenu putem van zakona, oni dalje gaze stalno. Nema više vraćanja. Znači, mi smo bili u Rumi broj 1. Povodom toga spremamo za ponedeljak. Ne znamo kako će odgovoriti, a i to nas ne interesuje. Ovo je važno za strane posmatrače. Zakon o dostupnosti informacija od javnog značaja. Gospođa Mirjana Vujasinović, koja je trebala da da te overivače, koja je to u opisu radnog mesta, koja zato prima dobru platu, a nema pojma zašto je prima. Ja sam njoj napravila jedan dopis koji ću joj predati u ponedeljak, a u tom dopisu piše: molim vas da mi odgovorite vi kao osoba koja je lice ovlašćeno za postupanje po zahtjevima za pristup informacija od javnog značaja, a to je koliko partija je podnelo zahtjev za overivača i pod kojim brojem. To nam morate dati. Ja sam gotovo sigurna da SNS nije podnelo. Ako je podneo, podneo je i za broja 1. Znači, SNS u Rumi nije podneo ništa. Oni imaju sve njihovo, ali ipak, braćo, kad radite nešto protivzakonito, pokrijte to. Ako znate, ako ne znate, zovte ljude koji znaju da rade za vas. Naravno, vi to mene zvati, ja za vas ne bih radila nikad, ni za milion dolara. Ali ima tu robova koji će doći za neku desetinu hiljada da vam pomogne. Znači, morate pokriti to. Vi ste trebali imati u 10:05, kad je Ana izašla na televiziju, u 10, vi ste trebali imati u 10:05 već predat zahtev. Pripremi, zašto? Zato što vama izlaze odmah overivači za vikend neradni, za vreme rada opštinske izborne komisije, pre nego što se poznavali obrasci. Kod vas sve je popreko, pa pokrite to, ljudi, nemojte baš tako bahato ići. Ne treba ništa, ne treba. E, kad jednog dana neko to sve bude lepo za vama složio, onda ćete dobiti sabrana dela vlasti SNS u Rumi ili već gde. Eto, ja toliko danas o ovome, znam da vam ovo nije lepa tema, ali mora se, pazite, mora se. Ja bi rado vama sad pričala o nekim ljudima u Rumi, to ću sledeći put. Znači, sva ona dokumenta o kriminalu Rume koja imamo, koja smo složili, sada dolaze iza ovoga. Ovo je prvi deo, to je sada da pokažemo kakva je to bahatost i kakvi su to Indijanci koji vladaju Rumom, nestručni, nepismeni, bahati, samovoljni i po prilici loši ljudi. Eto, toliko od mene danas, pa se mi vrlo brzo vidimo sa nastavkom, a ići će i onaj deo da imam toliko neopisivu želju da vam napravim video jednom čovjeku. Toliko nosim to u sebi, pa tog jednog čovjeka da opišemo.
Ali doći će to sve vrlo brzo. Ja vas pozdravljam još jednom, čestan praznik. Podelite ovaj video, važno je da prođe Srbijom. Ja znam da on prolazi bez obzira što mu se broj ne povećava. Da vidimo šta rade ostali gradovi, da li će se Srbija pomiriti s Ćiricom. Ne verujem da će velik broj ljudi izaći na ove izbore. Da li će izaći, neće izaći, ja izaći neću, zato što ne želim da ih podržim ovaj put. Znači, želim da im kažem da su sve udesili da izađu i da se drugom smeju, ali ću dati od sve od sebe da poništim ovo i da usput aktiviram neke druge razloge zbog kojih bi ovo sve trebalo uskoro da padne u vodu. Eto, od mene tako, toliko. Ako imate neki dinar, uplatite za rad našeg udruženja koje je sve veće i veće. I vrlo brzo vidimo se ponovo sa nekom drugom temom. Prijatno!